gledate premijerni dan emisije Klub 24. Od sada pa nadalje i u buduće, svake nedelje uz vas, ako ostanete na kanalu Info 24. Pa ljudi kažu da su tri najvažnije stvari, rad, red i disciplina, a ono što mi nudimo jeste dobar provod, prelepe devojke, lude žurke, naravno ako ostanete uz nas. Klub 24. Sa nama je Sima, frontman grupe Fortune. Simo, šta radiš ti ovako u životu? Evo, dolazim ovdje na ovaj Playwatch tu da razgovaram sa vama. Pa šta je to Fortune, s obzirom da ima ljudi verovatno koji ne znaju o tom? Pa ne, evo, pošto smo prvi put sad ovdje na ovom info kanalu, ljudi ne znaju, pa ću ukratko samo, znači na totalno brzinu da ispričam to šta je. Fortune postoji 12 godina, ono, kao radimo neki drum and bass, techno. Imali smo jedno kratko vreme neki bend, ono kao, ali to je sve propalo, teško vreme, razumeš i tako. A reci mi, jeste imali neki nastupe, mogao neko da vas vidi nekad negde pa da vas sad prepozna? Dolaj da kažem samo, znači u posljednje vreme što je bilo. Bio je jedan nastup, ono, rođendan Skrca. Aha. I posle toga je bila Akademija, kao naš neki nastup sa još tu nekim bendovima. Znači tu i tamo, ono kao, spremamo novi album pa će bude to valjda malo bolje onda. Ima neko mesto da ti izlaziš da ovako specijalno za tebe? Ima, da izlazi grupa Fortune i Frajeri? Ne, slavo bre, znači mi smo bre ono matorili smo, ne vidim. A je, sad je. Zedam se. Ovaj, radimo mnogo, razumiješ, i ono privatno da bi imali nešto da jedemo, razumiješ, leba. I ono radimo i nemamo, da izlazimo. Ja lično volim do undergrounda, to je eventualno da odem. Aha. Na akademiju s vremena na vreme i to je to otprilike. Današnje devojke, imaš li neko mišljenje uopšte kakve su super, neki super, stav, ja. Ono? Super, super. Uopšte fazon devojaka u današnje vreme? Ne, mnogo je priča, naš, ono, kao te ovakve, te onakve, ali me ja mnogo volim naše devojke, ono, kao, odlične su, super. Naravno, me zaluta, ono, tu i tamo poneka, ono, poneka posrnulog morala i tako dalje, ali, naš, ono, sve. A ti ne voliš te posrnule? Volim. A normalna devojka, šta to znači? Nema, lupam, razumiješ, normalna devojka, stvarno, šta to znači? Znači, ja nisam normalan, razumiješ, ono to. Tako da, normalna sve to zavisi, važno da se ja i ona skapiramo, znači da bude to sve ono okej. Okay. A sad, ali to za nekoga normalno ili nije, znači, boli me potpuno. Ima li neki? Ali normalno, u principu, da hoće nešto u životu, da planira nešto da radi u životu, znači da ima neke interesovanja normalna i tako. Koliko su provokativne današnje devojke? Pa dosta su provokativne. Koliko to dosta? Onako, baš onako da kako treba da viš ti, recimo, taj body art, recimo, što imaš. Izuzetno je provokativno. Aha, a koji detalj ti se najviše dopada? Najviše mi se dopada taj čovječ uljak na toj butini. Tvoja neka poruka uopšte za sve ljude koji se zezaju, za sve dobre ribe i za sve i treba koje misliš da treba da znaju? I sve treba da se zezaju, ali samo nek imaju neku viziju, razumeš? Da ne bude to zezanje onako plitko, razumeš, onako, znači čisto radi zezanja. Zezanje treba da postoji, hvala Bogu, ali da ima nekog smisla. Aha. Znači sve je ono kao, pošto su vremena takva da ne samo devojke nego i muškarci mogu ovako da skliznu, razumeš, u tom zezaju. Znači samo malo više pameti i to je to. Čekaj, to je to? Pa otprilike je to to. Okay. Ali ono kao, ne, zaboravio sam nešto da ti kažem priču.
otvoren beogradski klub Bus. A evo i deliće atmosfere sa samog otvaranja. Posle 5 meseci renoviranja, ja mislim da se vidi ovako barem deo onoga što smo uspeli da uradimo za ovih 5 meseci i ponosni smo na to. Nismo zaboravili na sve one naše goste koji su bili sa nama svih ovih 13 godina unazad, ali se nadam da će i novi doći onog momenta kada budu videli klub kako izgleda iznutra. Što se programa tiče, nadam se da nećemo puno odstupiti od onoga što krasi Bus i što ga je krasilo svo ovo vreme. Mnoštvo drugačijih akcija i akcija koje su uvek bile simbolične i vezivane za Bus. Neobavezni ili obavezni festival piva koji će biti u junu. Grudvanje koje se uvek dešava u avgustu na 40 stepeni itd. normalno mnogo bendova koji će nam se pridružiti i u toku ovoga leta. I tako, evo nas u Busu, šta ti radiš ovde? Skačem. Šta ti radiš? Isto. Voliš da dolaziš ovde? Da, u poslednje vreme da. A zašto ti ne voliš da dolaziš ovde? Da, što vam volim. Ti mi tako stalno? Da. Kako inače voliš da džuskaš? Možda nam pokažeš tvoj omiljen pokret? Inače, šta se dešava u vašem životu? Šta radite kad ne radite ništa? Ja uvijek sviram, ja sam muzičar, ja samo sviram. Voliš da dolaziš na ovakvom mjestu? Da. Da li si našao neku devojku ovde, da li imaš devojku? Ajde, skrati, ne možeš više skačem. Znam za devojku koja je bila u finalu večeras, nije pobedila, ali je lepa devojka. Skoro nisam bio ovde, samo nema sedišta, ovo je više trama ili avion, ali nikako bus, ja zaista ne znam da li se to isto tako zove. To je u prevozno sredstvo. Svini, moraš li mi reći? Da li si kupio kartu da bi se vozio ovim prevoznim sredstvom? Ne, ja sam ovde dobio tu kartu da bih izveštavao sa ovog mesta, a pomoći ću i vama. Dobro da sam tim dečki. Pa sviđa mi što sam ovde i što sam raspoložen, što sam straight, što sam... Za razliku od drugih ljudi sa kojima sam došao, samo na svojoj dobroj volji.